Nekada otpad i ekološki problem koji je završavao u rekama ili pokraj puta, piljevina i drvo, sada su sirovina od koje nastaje poslednje godina izuzetno tražen energent pelet. Proizvodnja peleta je veoma složen proces i zavisi od više faktora, od vremenskih uslova do doba godine. U porodičnom preduzeću Termotrade iz Miločaja dnevno se proizvede do 10 tona peleta. Tržište je uvek obezbeđeno i to najmanje pola godine unapred, odnosno postoje i liste čekanja. Za objekat od 100 kvadrata, ističe naš sagovornik, potrebno je 3 do 4 tone za celu sezonu. Cena peleta na tržištu je 38.000 dinara po toni. Domaćinstva koje koriste naš pelet su godinama dugogodišnji naši kupci, tako da se pelet je proizvod koji se koristi svake godine. I bukvalno ljudi se iz godine u godinu prijavljuju na spisak i tržište je, da kažem, uvek zadovoljeno, a i mi, nama je puno lakše funkcionisati kada već imamo napred prodatu proizvodnju, samo je na nama da odradimo što bolje posao. I gde pelet iz Miločaja ide, na koje strane sveta? Pelet iz Miločaja ne ide puno daleko, zato što je to mali kapacitet i mi ne možemo zadovoljiti sve potražnje i sve kupce koji traže od nas isporuku. Uglavnom gravitiramo u nekom krugu od 50 km, hoćemo reći od Gornjeg Milanovca, Čačka, Kraljeva, sa okolinom, Vrnjačka Banja, Trstenik i ovamo do Kragujevca i grad Kragujevac. To nam je, da kažem, neki teren koji mi pokrivamo, pošto mi radimo i 99%, da kažem, distribuciju samog našeg proizvoda. Znači, moji ljudi na terenu svaki dan vrše isporuku, tako da smo mi napravili jedan celokupan lanac od nabavke sirovine, prerade proizvodnje i same distribucije, plasmana, robe, prodaje, naplate, već i svega što ide uz to. Preduzeće Termotrade iz Miločaja se iz godinu u godinu razvijalo i usavršavalo. Danas je ovde upošljeno 17 ljudi u dve smene i to većina iz Miločaja ili okolnih sela. Planova ima i za dalje proširenje i razvoj proizvodnje, ističe naš domaćin. Usavršavamo razne vrste sirovina, da kažem, koje druge proizvodnje ne koriste. Mi to pokušavamo da ubacimo kao naš deo sirovina, da kažem, za koji drugi nisu zainteresovani. I imamo puno nekih ideja, ali što kaže o tom potom, sad je trenutno najveći problem, kako to da kažem, kapacitet struje koju imamo ovde u selu. Mi smo našem trafou već jednom ulagali, odnosno neko proširenje smo imali, pa smo povećali samim proširenjem, pošto proizvodnja peleta izuzetno mnogo zavisi od struje. Puno je motora, sve radi na struju. Znači, imamo tu puno nekih ideja, sad nam je to neka prepreka, pa u narednom periodu je planu jedna izgradnja trafostanice koju moramo uraditi da bismo dalje mogli da proširujemo proizvodnju. Za sada je to neki maksimum koji smo mi izvukli sa datim mogućnostima. Hoće li vaša deca nastaviti da se bave ovim poslom? To ćemo videti, to je pitanje za milion dolara, što kaže, ja bih voleo da znam, ali nikad se ne zna. Ja lično ću se potruditi i supruga moja, mislim, trudimo se da decu vaspitamo u tom pravcu. Ćerka će naći svoj put, hvala Bogu, verovatno sin je tu da nasledi posao i ja ću se potruditi da to dovedem do najveće moguće tačke i nivoa mojih mogućnosti. On kada bude bio spreman, nadam se da će preuzeti, kao što sam ja od mog oca preuzeo, pa ja sada nosim teret, da kažem, preduzeća. Otac može sebi da priušti malo penzionerskih dana da posveti sebi, tako da eto, pomaže on nama naravno puno u svemu tome, ali opet može da odvoji vreme za sebe. Ostali ste ovde na selu u Miločaju. Poruka da se možda i oni drugi koji su napustili svoje ognjišta vrate u selo? Pa vidite, ima puno ljudi koji su otišli iz sela u grad u nadi za nekim boljim životom. Međutim, vidite kako se neke okolnosti u društvu i u svetu menjaju, tako da ja lično mislim da na selu može u današnje vreme vrlo lepo da se živi, samo naravno
zahteva trud i rad, dodatni angažman i znate kako, na selu mora cela porodica da bude uključena u neko privređivanje, u neki zajednički život. Kada se to ljudi, da kažem, dogovore i shvate da je to, mogu vrlo lepo i pristojno živjeti, naročito ako imaju i neko zaposlenje, da neko od ukućana ima posao u blizini, evo kao što je kod nas u firmi, da neko može raditi tu, neko može i kući malo oko domaćinstva. Mislim da su u zadnje vreme i uslovi bolji i da se ljudi zbog toga i vraćaju. Zdravija je sredina, da kažem, i država solidno radi na tim nekim stvarima, da se u selu malo puta, malo mostova, malo svega što fali, da bi se ljudi zadržali, neka infrastruktura, škole da budu lepše i udobnije za decu. Mislim da će se više dece rađati, Bože zdravlja, i nadamo se da će selo opstati. A da bi sela opstala, pored putne infrastrukture, potrebna su i ovakva preduzeća kako mladi ljudi iz sela ne bi otišli u grad u potrazi za poslom. Iako postoje različite podsticajne mere države za ostanak u ruralnim područjima, mnogi mladi kažu da bi se rado vratili kada bi imali neki posao na selu. Zato podrška ovakvim porodičnim firmama mora da bude mnogo veća.